Jelena je već poznato lice u svetu mode. Pojavljivala se na stranicima italijanskog Voga, a bila je zaštitno lice više kozmetičkih i modnih kompanija. Do svega ovoga došla je preko svog bloga Diotim. Blog je skraćenica od weblog, znači bukvalno dnevnik na internetu. I to je moj kutak u kojem ja na neki način pričam sa ljudima i zahvaljujući njemu stvarno imala sam neverovatne prilike da i da upoznam ljudi i da čujem za priče za koje ne bi čula da sam ostala ovako na nivou Facebooka. Cijela priča počinje kada je Jelena bila student i kada je iz hobija i čiste zabave odlučila da se bavi modom. Još je tokom faksa da devojke su mi govorile, jao pa gde si našla tako jeftinu jaknu, gde si našla te farke, gde si našla cipele. I rekao, ajde neka bude to onda neki smer, da ću ja da kažem, e devojke vidite, imate kod Kineza za toliko i toliko ovu haljinu, imate da nađete na starom buvljaku u Pančevu za 100 dinara, fenomenalan pončo, ali bukvalno i ako mu kopate, možete da nađete. Pored mode, Jelena se bavi i fotografijom, pa je blog bio idealno rešenje da ukombinuje svoje dve najveće ljubavi. Uvijek sve radim zato što imam neku potrebu da sebe unapredim kao osobu i to je zapravo i neka poruka možda bloga. Ja nigde ne delim savete, evo bucite se ovako, ovako, ovako se nosi beli sako ove godine, ovako se nose pantalone. Ne, nemam potrebu, zaista mislim da svako zna što želi u životu i ono što radim, radim iz ljubavi. I nadam se da će svako ko bude pratio moj blog, kao što mi se dešavalo do sada, da mi devojke kažu da dobiju motivaciju za neku svoju ideju. U moru blogera Vanity Fair je baš nju izabrao za najbolje obučenu Srpkinju. Ali tu nije kraj Jeleninim uspesima. Da njen kvalitet prevazilazi granice Srbije, Jelena je dokazala više puta. Ja sam nastala duše da šaljem fotografije i ono što mi je bilo najdraže je kad sam videla drugi put da sam ostala na njihovoj naslovnoj strani sajta, a kad su me treći put ponovo izabrali, pa četvrti put dve fotke na naslovnoj strani sajta i na Facebooku, e tad kažem, onda je, zaista sam te sebi morala kažem, e, pa dobro, znaš šta radiš što se tiče hobija ovog. Tako da svaka čast, onako samo sebi. I mi ti, Jeco, odajemo poštovanje, ali ima li leba od blogovanja i mode? Nemam neki impuls da radim zbog sebe, već rekao, ajde, kako ja mogu da pomognem? Kako ja mogu da budem korisna drugima? Još samo novac da počne da se vraća, što još uvek onako veće su ulaganje nego primanja i krug će biti zatvorena. Jelena smatra da stil nema cenu. Odeća bi trebalo da se bira po osjećaju i za male sume novca. Na svom blogu ova mlada Beograđanka promoviše kreativne ljude i njihove rukotvorine. Šta god da izaberete, ne zaboravite na dobro raspoloženje, jer kada se osjećate dobro, dobro i izgledate, poručuje Jelena.